Zašto zameraš Filipu što je spomenuo da ste ti i Sanja ležali prošle sezone zajedno? Kada to svi znamo, čak je i Mensur u jednoj raspravi sa Sanjom bio dosta detaljniji. Opisao je dešavanje između vas dvoje prošle godine. Da. Malo pre sam odgovorio na pitanje to sa Filipom. Da. Baš sam mu rekao, to sam odgovorio, ne znam da li sam rekao, da u njegovim raspravama je to, da kažeš, mene ubacio. Miću, zoveš Marka, treba mi on za komentar. Jer Molim te. Jer ja, kako se zove, nikad ne bi njega ubacio, niti bilo šta iz spodnjeg svijeta što ja i on znamo i što on nikad ne bi ovdje došao i rekao ni za šta. Niti u svađi, niti bilo kad. To za mene? Ne, kažem da ne bi... Što sam ja rekao? Ne, kažem, odgovaram na pitanje, kažem u svađi sa nekim drugim. Ne bi ubacio tebe to što si ti ubacio mene. Mensur je jednom ovdje ustao i rekao, priznaj, Sanja, da si... kako se zove, drkala Janjuš. Toga se sećam. Ja se malo pre zakleo da mi nikad to nije uradila. Dobro, ja se sećam te debate. To je bila debata, Mate je bio voditelj. I ja sam pričala o tome šta se radi, šta se ne radi u vezama, gde se Mensur našao prozvan. I onda je to rekao, Janjuš iskočio na njega, skoro su se tu potukli. Sećam se da ih je obezbeđenje razvalo. Tako da sećam se. Na početak pitanja nemam ja šta da odgovaram. To je između Janjuša. Izvini, još šta je bilo tu pitanje? Kaže ovako, ljudi! Zašto zameraš Filipu što je te spomenuo? Kada ste ti i Sanja zajedno ležali prošle sezone, a što je to spomenuo, kada svi znamo, čak i Mensur u jednoj raspravi sa Sanjom bio mnogo detaljniji, opisao je sva dešavanja između vas dvoje prošle godine. Pa odgovorio sam, mislim, skroz na pitanje. Dobro, Marko. Nemam komentar. Nemaš. Mensur je pored vas spavao, koliko se ja sećam, prošle godine. Ivana, evo iskreno da ti odgovorim. Znaš koliko mene interesuje ova priča, druži? A ljudi, to kad se potegne... Kažem ti, vidiš ti koliko su se gledalci setili situacija. Evo baš zbog toga zamera Filip. Zato što se potegao. To je jedino što ja ne želim u ovoj... Razumem i to. E to samo jedino to. Meni ovo stvarno vređa inteligenciju. Ja nisam rekao i izneo ove stvari koje su oni naknadno iznali. Ja sam samo izneo ono što je bilo prostim okom viđeno od strane zadrugara i gledalca. Filip je rekao da smo imali seksualni odnos. To je tačno, zbog toga i Janjuš ustao. Ne, Filip nije rekao da ste imali seks. Janjuš sam ja propustila. Pod broj jedan trebaš da napraviš razliku između dva kreveta. Dva spojena kreveta. Da. Dobro, Sanja. Treba se reći, spavali ste u bračnom, spojenom, razvojenom krevetu. Ne, nego su svi kreveti bili spojeni. Dobro, Sanja, ne možeš, pustili su nam klip gdje smo bili u krevetu i... Znaš šta Sanja ne svača? Nije bilo, nismo pustili da smo imali seks. Ja sam rekao da on sliča meni u tim stvarima. Ovo je dečko će izaći napolje, uđe u najsitnije crijevo. A kad uđe u najsitnije crijevo, jer ja znam kakav sam ja, a vidim mu po ponašanju da je sličaj tim stvarima, ja isto imam probleme s tim. To je Aleksandri objašnjao. Rađe mi reci, jel će ući u najsitnije crijevo. I on će ući šta je bilo u četvrtoj i u petoj sezoni u svaki detalj. Ma mnogo se ne bi saznalo da niste toliko izrevoltirali gledalci. A pogotovo ljudi koji ga vole i gotive i koji su mu bliski, on je prvi put ovdje pa to ne zna. Oni će mu slati najbitnije stvari. Razumiješ koje će on vidjeti. I bolje je ta... I onda će pomisliti, aha, napolju, lagala si me, aha, on me tapšo da sam mu drag, nije mi rekao, ovaj mi je za taj, ovaj mi je pri taj, ovaj, ovo, ovaj, ono. Ne može se meni nametnuti. Njima ne paše ovo, ne paše im ono. Nisu, trebali su dati do znanja, ja sam samo jednu stvar rekao. Ako im nije odgovaralo, trebali su oboje skočiti i reći, nismo imali ništa, koji ti kurac, ja bi skonto. A pritom Janjuš je meni rekao napolju, da kad uđe ovdje, zbog toga što je Sanja neke stvari iznosila po pitanju njega, da u prvoj raspravi sa njim da će on to reći. Sve kako je bilo, šta je bilo. Ti si meni, i rekao je to malo prije u izlaganju. Ja to ne bi ni ponavljao da nije rekao u izlaganju. Nije imao raspravu, što ne znači da ju ne bi imao, ali ja ti opet kažem, ja nisam rekao ono što on meni rekao. Ja sam samo rekao, spavali su u krevetu kad je ona pitala... Dobar, ti si mangupski samo dao... Ja sam rekao četvero ljudi i onda ona pitala ko, ja ću rađe dati, ako je Palčica, živ primjer tu. Reću Palčicu, neću reći Marka Perića koji je u Australiji. Čekaj, Mićo, stanj. Što mi je rekao iz Revolta, jer se iznervirala, zato se mislio najboljem, kapiraš? Ali bi ja rekao, evo, je li vama po vama, okej, ako ja nemam raspravu sa njom,
tu i neku svađu da ustavim iz čista mira da kažem. Ali vidiš ti šta je meni interesantno u druženju mene i Janjuča? Što on meni toliko zamjera nešto što, ne, što je vezano za Sanju, što sam rekao spali su pored kreveta. A ja ne treba da zamjeram kad raskinem s Aleksandrom što on priđe moji djevojci za koju mu kažem da mi smeta. Da... hvala ti je očela. Ovaj, što on dođe njoj, ja sam to rekao i rekao sam i njemu. Sad kažem pred vama, ne znam da sve moram da vam kažem. Da vaš krizni štab i stožer to raščivija. Evo sad kažem pred štabom, stožerom i zadrugarima. Da, ako ja prekinem s Aleksandrom i dan do znanja da mi smeta, on to zna i kaže mu direktno i indirektno, on dođe do nje i kaže, ej, daj da za Mikicu radimo zadatak, da se muvamo i pričamo da su nam se vratile emocije. Ja to ne treba da zamjerim. On treba da zamjeri što sam rekao za Sanju banalnost koju milioni znaju. Sada, morate da slušate jedno drugo. On te pita, pa je li ti je to najveća ljubav u smislu da nije shvatio da ti je najveća ljubav bila? Ja nije svaka djevojka s kojom sam... u vezi najveća ljubav. Ja svaku djevojku. Dobro, ćemo da se vraćamo, onda ja neću da aj nemoj. Bila mi je ljubav i Dalila, pa izađem napolje, aj ti dobri ti nađi s njom na TikToku snimaš. Kakve to veze ima? Bila mi je zaljubljenost i mina, pa se ležao s njom i išao s njom terapinate. Bila mi je ljubav nekad i Aleksandra, pa zato se i raspravljaš sa mnom. Ja ne znam šta je drugi problem. Ja tebe gledam kao druga, ti mene nisi gledao. Ja njemu kažem šta mi smeta, on meni ne. Ne, ja ti kažem šta mi smeta. Onda oni smetaju kompleksi tvoji predam. A ne, sad ću ti ja reći kompleksi. Ja nema, ja tebe smatram. Ja eskaliram na njega radi Aleksandre. Ja sam smatrao tebe drugo, ti mene nisi. To je završena priča. Ja eskaliram za njega radi svoje ljubavi ili sebe, a on na mene radi Sanje i Rodija. Ma nije to. Pa vi napravite komparaciju. Moje Rodija sam ja. Eto vidiš, ti sad govoriš Rodija. Mene Maja, evo, mene što s tebe tiče, Maja ne zanima. Aleksandra me ne zanima. Ko može da... Tebe, ajde ti, Batali! Ko može još mene i tebe? Ko je mogao još? Mene ne zanima, Aleksandra ne zanima me, Maja. Me, ja sam uvijek govorio da me... Jesi se sjeća neko ovdje u Zadru kad sam ja govorio meni je više krivo što se nisam družio s Filipom nego što... I on s Majom. Čekaj, pričam. Da li sam to govorio? Mene ne zanima ni Maja, ni Aleksandra. Niti jedna bila. Ma ne, ali me ne zanimaju, druže. Na šta je problem? Evo, da ti objasnim. Evo mene, evo druga stvar. Što sam ja, na primjer, što je... Pa ne, druže, ne čekaj, druže, da ti objasnim. Da ti objasnim. Ulači ti, Jatore. Druže, mene boli kurac za sve žene. Mene jedino kurac nije, ne boli me za svoju ženu. Da bude neko sa mojom ženom. Za ostale me boli kurac. Jel to jasno nekome? Ma meni jeste. Jedino moja žena... Zašto si onda ušli ja i ti u svađu radi Maje? Ali ti si prvi to krenuo. Mene ne zanima Maja. Ti si prvi bio sa Aleksandrom s kojom sam bio. Ali gledaj ti kad vratiš Maju... I s Milom radio neke stvari s kojom sam bio. Pa ja naknadno s Majom. Šta pušaš? Ti imaš problem neki. Trebaš nešto da kažeš, javi se za riječ. Ne čuješ me. Gledaš u mene kao... Ajde vas dojte lepo, razgovarajte konstruktivno, molim vas. Dečko gleda u tebe, bre, budalo jedna. Vaš u mene i pušeš, kao ja ovo. Gleda u tebe, samo dečko jedna cirkulacija. Mama moja gleda po cijele dane u mene. Debilu je retardirani, bre. Dolazi i radi. Toma pije tamo gdje možeš, matio. Jesi me čuo? Daj. Ko gleda u tebe, nemoj da mi se obraća. Okej, ja bih volao da čujem vas dvojicu, ali lepo, konstruktivno. Evo moje mišlje, ovako, daj mu nešto. Nemoj da se obraća. Dobro! Nego puše ispred mene one pored njene. Ja neću da čutim omri, ali ti u nikome. Tačka, kraj, nemoj da mi se obraća. Ne diram ga. I malo prije mi uletila. Aj, ti si kriv. Malo prije mi se uletila u izlaganju. Vidim da se već spremila. A na mene, zato što ja ću počet pričam kako valja. Mogu ja da samo krenem. Šta je s ovim silikonskim pekinezerom? Molim. Slušaj. Ovaj, vidi. Cirkuzanska mečko. Znaš šta je problem? Seljašino, maltretiraju te po Beogradu, pa mene zoveš da ti spašavam glave. Seljačino, cirkuzanska mečko. Ne poliraj se, ne gubi mafiju, ne okreći priču na tvoju stranu. Zvao sam te da me spasiš. Ne, obraćaj mi se. Evo je Jakuza. Obratite se Jakuzi na 060652358 ako imate neki problem. Mene si zvao Žana, zovi drugare da me spasi. Dolazi super Žana. Mene si zvao, ja ću izdati napolje sve. Aj, zakuni se u kćerku. Kunim se u sve živo i ne živo. Aj, u kćerku direktno se zakuni. U kćerku ti se neću sletiti. A pa klava si se. Evo, Boga mi. Ove godine više puto. Mene si zvao cirkuzanto dok su te maltretirali napolje. Da ne vidio svoju porodicu u životu, ako je to istina. I njemu, i Zoli, i svima.
ničiji drug. Da Bog da me rak izjeo ako je to istina. Cinkaroš, govoriš kako se devojka drogira i pije napolje, tako si ovdje govorio za mene. Zna, ja, ne zanimaju nas te stvari. Divu, zato nisam čula da ona nešto rekla tako za tebe ovdje. Ti si u baroš, bre. Dominantu. Ali ona je meni dobacivala i malo prije. Razumiješ? Mi smo muška. Neću da te jebem. E, halo, ti si za mene otpadak. Ja sa takvima ne bi bilo še života. Cirkuzanska! Ja, ti si mene zvala da vidiš. Ti služiš da se vodiš po knez Mihajlovi kao cirkuzanska mečka. Može. Debilu, seljačino retardirana. Slažem se, super mama, možeš sjest. Možeš sjest. Ajde, cirkuzanska. E, ljudi! Super, Irinina majka. Cirkuzanska mečka. Žana, kada izađete, vi dođite sa dokazima u narod pita. Ja te ovdje mogu utirati u crveno, da se kladimo. Ne možeš kurat. Ma vidi, ja mogu sve. A ne možeš se kladiš. A ne možeš kurat. Evo ja te mogu. Te tvoje pore što mafijaš ovdje celom realiti, svi ti čute. Pa će ti još procenti. Evo ja ću da odiđem. Pa će ti još za 5%, ali će vidjeti ljudi napolje još da su veća budala. Znači, vidi seljačino, možda baciš 2-3 bunde, možda slomiš šminko, možda digneš krevet. Radi kadra da digneš ovako dva tega ovdje i da se praviš da si neki frajer. Mogu da ti se smijem. Seljačino cirkuzanska. Žana, Filipe, u narod pita, dođite s dokazima pa da pričamo. Ti si cirkuzanska veša, popnes mi kajom ovako da ti dodeljuju pina. Vrati si se na guzicu, guzicu. Žanu zoveš napolje, maltretiraju me za skola. Žana, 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 izvini. Ništa, moramo da stanemo. Hoću da čujem Janjuša i Filipa da pričaju konstruktivno. Eto, ovo je veliko prijateljstvo puklo i na normalan način da čujemo nešto više. Ovo nas se zanima. A Žana, molim te. Super, mama se upadila. Ima riječ, Ivana, prvi. Irinino ime pomeneš još jednom. Zabavljaću se sa tobom do kraja reality ovdje. A ovdje ću napolju da se zabavljam sa tobom. Cirkuzanska mečko. To ti obećavam. Idi, bacit ćeš mi bunde. Bacit ćeš mi šminku, šmekeru. Dići ćeš mi krevet. Nećeš imati u tih naočara. Gaće, ja te nisam ni Maja, ni Aleksandra. Jako se budem zabavljala sa tobom, veruj mi, oterat ću te u ludnicu. Pošalji mi mailom. Zapamti šta sam ti rekla. Da, Žana, skrati mi se s one stvari. Nisam ti ni Maja, ni Aleksandra. Ja ne stajem, ja idem do kraja. Cirkuzanska mečko. Šta je s ovom osobom? Osobo, šta ti? Žana, molim te, naravno, okej, razumem sve i bez, ajde da nastave njih dvojica. Osoba je poludila što sam rekao da puše. Dobro, ne nastavi ti sada. Pa evo, šta? Jednom Irinu po meni objasnit ću ti koliko si oko vodu. Filipe, ne nastavi. Pomozi napolju! Evo, rak me izjela, ako je to istina. Evo, Boga mi svega, bila žopčino jedna. Aj, reci s kim, kad, di? Marš, bre! Kamo, kada? Alo, mečka, knjez Mihajlova. Ti si mečka. Ovako da ti dobaci dinar. Zato te i drži ovdje, zato što si cirkuzanska mečka. Ti piješ i padaš pod stolovima. Žana, može i da se disvalifikuje. Pa ti na mom rođendanu igraš na stolu ko mečka. Da svi ti tvoji gledaoci, silni i sve ostalo. Mene izbacuju, mogu da mi izbacuju. Žana, molim te. Ivana, oprosti. Oću da ću produžio sa ti ostana. Još jednom po meni Irinu. Pozabavit ću se, biće se mi osi, ali ona za mamu čuti, on je spomenula. Malo prije mamu pomenula. Ja sam ti rekla nešto. Jebe mi se i za tebe i za Irinu, jesi normalna. Ja sam ti rekla nešto. Voli me kurac za tebe i za Irinu. Ajde, da. Jesi ti bolesna. Ajde da čujemo Janjuša i sada. Ja ti nisam ovdje. Ovo, šta je ovo, jebo? Dobro. I ti prestani, ako neko učuti, ne spominji više. Malo prije sam isto iskulirao kada je komentirao. Dobro, evo sada. Ajde da čujemo Janjuša, ti ga saslušaj pa dodaj šta imaš, pa da idemo dalje polako. Evo ovako, mislim, najiskrenije ću, bit ću iskren da Filip ovdje i napolju to veze s vezom. Nema niđe... Majo! Da ovaj, niđe veze s vezom nema. Palo da su ove što bi volele. Ne znam uopšte... Čuči! Istina. Ko je rekao za tebe šta? Ti si baba! Tebe ne računam. Na povocu! Da ti dodeljuju, za to služiš. Evo, veruj mi. Hoćeš Malbora jedan? Nemoj da tripuješ da si prajerčina neka, molim te. Evo ti Malbora jedan, da se smiriš, molim te. Da se smiriš. Jako se ljubozim. Ne bacaj, ti si dama. Jako se ljubozim, baš ti hvala. Evo, daj devojice popuši. Ti si urbana, cura. Žana, gledaj ti želje da čuje Janjuša, upadate mu treći četvrt. Ne, Malbora se ti poslao, što se ti javljaš? Ja ne, pa ti možda pušiš Malbora po nekim rođendanima. Cirkuzanska mečko. Evo, skupila se ekipa. Filipe, hoću da kažeš nešto Janjušu pa da ti odgovori. Žana, ja te molim. Hoću. Znaš šta je problem? Sad, neću, glupo mi je, ali moram to govoriti, ali mi se stvarno ne da nepotrebne osobe, ali okej. Ovako, ovo što je rekao malo prije Mića. Janjuš meni kaže
meni ne smeta to, to i to i boli me kurac. Da. A kad se to dešava ili događa, svojim ponašanjem pokaže da baš to i nije tako. Mm-hmm. Ko je? Ja to osjetim i ko vidim. Ko je? Ne znamo u čemu. Da. Pa slušaj. Za neke djevojke za koje si rekao mene boli kurac za sve žive. Naravno. Da njega boli kurac za djevojke s kojima sam ja bio, ne bi ja i on dolazili u svađe i razmjerice i probleme. Mm-hmm. To je zbog tebe. Razumiješ. Zbog mene ne. I svaki put je govorio da sam ja prvi inicirao neke stvari, ja sam njemu pokušao objasniti da mi se nisu svidjele od njega neki postupci prema meni u par slučajeva, nabrojao sam malo prije i Mina i Aleksandra i neke stvari mi se nisu svidjele da bi se ja upustio. A da li se meni sviđale, ajde kažeš povodom tebe, prvih da kažem. Ali moram da ih čujem. Ja nikad nisam bio prije. Kako se sjećaš ti ovdje kad su meni svi živi govorili, kad sam ja imao raspravu sa dotičnom u ćošku, da si ti ležao tu sa njom i krevelio se u ćošku pre svega. Ja sam... A ta smo bili najbolji. Vidi, ja sam tebra hiljadu puta. To je ja sam tako uvijek bilo? Bio ja na tvojoj strani, razmiravo, letio, jedini se druži ovdje s vama. A da, dva, tri Druga puta se jesam nasmio radi tvojih reakcija. Ok, neću da se razmije. Moram ti samo ovo da kažem, malo prije sam zaboravio. Nije poenta Sanja što je on rekao da sam... Nije poenta Sanja. Prva stvar koja je bila... Prva stvar koja je bila onda kad si ti pokušavao, kad si ti rekao rekla mi je Maja za ovo, rekla mi je Maja za ono, rekla mi je to ona je u onoj našoj sađi, svećaš se za mene kako sam ja njoj nešto tu. Meni je to, na primjer, zasmetalo. Prvo to. To mi je prva stvar. Ovo što si rekao malo prije, tebe generalno boli kurac za svakoga, i za prijatelja, za djevojku i za bilo koga. Ti si taka, zato što tebe da boli ne kurac za ništa. Cijeli svijet. Ja ne znam ovdje šta njemu smeta. Logično. Meni ovdje ne smeta ništa. Meni ovdje niko ne smeta. A nemoj baš tako da lažeš. Izvini, ali sad moram da kažem nešto. Izvini, šta ti ja imaš da kažeš? Ja kada sam bila sa ovim ovdje u odnosu napolju, ti si pravio lažan profil i slao si mi poruke. Kome je slao ja poruke? Meni? Ja ti slao slavom profila. I posle si mani se, bre, čoveč. Ti ja otvorao slave. Šta ovo radiš? Ja osjećam... To je istina. Beži tamo, druže. Ja pravio lažne profile. Ti si nebitna, Toti. Anđela. I ja imala šifru za njega u Zadruzi 3, ti si Ivana bila učesnik tad. Mogu da nastavim ovo sa Filipom, ovo mi je totalno nekako. On je ti sini napravio lažan profil Anđela i neki brojevi i slao mi je poruke kada sam bila sa Filipom u odnosu, da smo mi bili lepo. Ali i da jeste. Jeste. Sad, nije to strašno to toliko. Jel si srećna, šta ovo radiš? A dok si bila sa njim u vezi? Da. Dobro. Ja ti slao poruke. A kako znaš da je on? Zato što posle toga, pričala sam, ja mislim, to slađe. Posle toga je bilo kada sam izašla diskvalifikovana i njemu sam pričala. Evo ti, to je ono što Maja hoće da se ja raspravljam. Imam ja te poruke. Ovo ispada da se ja raspravljam. Ovo ispada da se sa Majom raspravljam. Druže, nebitna si mi, jutro si mi nebitna. On kaže, ko je naša pesma? Ja kažem, ajde reci ti. A on kaže, vrata pakla. Kako bi se baš toga setio? I on da... Pa vaše fanovi znaju sve napad. Ne. Daj bre, mani me, ja otvorao blažni kopit. I posle toga kada smo se čuli na telefon, priznao mi da je to sve. Dobro, okej, moguće. Ali ne trebate da se vraćate u prošlost, nego već ako ste... Ako je već samo prekinuo, da za kraj kažete jednu drugu. Ja vidim da, evo sad ispada da sam ja... To njemu zameram, to prvo zameram njemu, jer on daje za pravo da ona sad misli da se ja raspravljam sa njom i onda misli da se ona raspravlja oko Maje. Ti si se ogradio juče od Maje kada ona počela da napušava Aleksandru i Filipa, ti si rekao Majo, skloni se ti. Normalno da sam se ogradio, ko je meni Maje. To je stvarno tako bilo. Ja sam druga žena, to je čisto. Ja da ispada meni da mene što Maja brani, koja mene interesuje za 7 života. On je laži, odlepio si kada sam stavljena sa Zvekijem u izolatoru. Ok, ako je to to. Meni je samo jedino to, eto, što mislim da mnoge stvari su mu u životu svi znale smetat. Volite. Da li u pitanju djevojke, da li neke stvari. I on to meni nije direktno Filipe, nikad govorio, kao i na sastanku jučer. Ali što mi nije rekao direktno, nego mi je rekao sa strane. Pa kad sam ja opet došao, opet mi nije rekao. A isto tako ja kažem, od pomirenja našeg napolju, smetale su mi mnoge iste stvari. Ivana, možda ih nisam meni rekao, par puta sam mu rekao ljudi. Direktno šta mi smeta. Meni napiše napolju 300 ljudi. E, on se kompleksirao na tebe, on je kompleksirao. Ja odem, kupim mu majicu i snimim videoklip. Ma šta su meni mene boli kurac za njih. Govorili, mene boli kurac za kog priča, razumiješ? I to moj fan, nije ti drug, nije ti ovo. Ja odem za Novu godinu, donesem, kupim mu majicu, pošaljem mu videoklip. Kako je? Spomeneš mene. Ali u tom videoklipu mi govoriš za prste, za neke... Da, zato što je to za... bilo napolju za jebancija neka. Ne, to ti zato što je to zato što Maja. Se... Evo, ja ću vam dati primjer zašto nisam kompleks. Evo ja ti zašto sam ti rekao. I dođem do njega i kajem mu smeta evo da si prisan. Da, nisi mi rekao. Ja nisam bio prisan s Aleksandrom. Dobro, smeta mi to za ja dati neke bio. Stvari. Druga smeta stvar. Ne kažem, boli me kurac.
jel mi je prijatelj, jel se družimo. Da. Ne kažem, boli me kurac, pa razumiješ, sa strane nešto. Jednostavno. Misliš da je trebao da bude možda otvoreniji šta mu smeta? Ma da, on meni da je napolju rekao nasamo. A i da onda nije uradio neke stvari. To bi otišlo u sef, nikad niko ne bi znao. Meni je ovo, na primjer, prva stvar koja mi smeta što... Prva stvar koja mi smeta što je ovdje, evo, prva od kad sam ušao u zadrugu, što je totalno nije onako kako smo otprilike funkcionisali. Osjetio si možda da se malo odaljio? Pa ne da se odaljio, nego kad sam ja došao ovdje, kad sam govorio da mu neke stvari ne trebaju, o meni su govorili da sam ja ljubomoran. Ja prvi ustao rekao, mislim na sad čekaj, ako smo bili dobri napolju, ako on posle svega toga opet bude sa njom. Ali pitanje da li svoje ljubomore sam. Nije ljubomore, već sam to objasnio. Skoro ću nešto pametno da će. Kako ljubomore ne najgore mami? Zašto onda pustiš? Kakav Maja, druže, ja sad ti govorim za njega. I znaš na šta dođemo? Da ja kažem sve što meni smeta kod njega, njemu ništa ne smeta kod njega. A to je nemoj. Da. Brate, ovo ono. A onda ja vidim kroz situacije kad popije nešto, kad eskalira. Razumem, ali dobro, ne treba to. Dobro. Hvala, ljudi. Pitanje za Zoricu. Bravo, Zoki.